дико нам Roblox. Jel da? Mhm. Mi smo pravili nešto. Prvodnik. 3, 2, 1. Tada! I sad ćemo ovo voziti. Ranja, ti ćeš tu voziti tu tvoje. Mhm. Čekaj, nemoj sad voziti. Ja ću ići ovdje. Kako će sjest? Ovo je tu vaš tirka. Da idem ovdje. Ok, ajde. Čekaj, idem sad. Sad vozim. Šta je bilo? Ovo je tu nama uvijek vudi. Sad ću. Sad trebamo nas. Da smo se mi prijatni kao. Jesmo, mi smo se tu sto puta igrali. Ne, sam danas, jel te? Nama se razbije taj brod. Ranja. Ranja, pazi, dođu kamenji. Ja ću pucat gore. Bum. Ja neću ništa raditi. Ale my se sami igramo, jel? Ja mislim. Šta misliš? Ja mislim. Ja mislim. Šta misliš? Ja mislim da mislim. Šta tu zna? Ništa. Ja, tu misliš. Ti misliš šta misliš. Evo što? Ja, tu! Haj, dobro! Ja, to si mislila! Haj, tu! Upsi! Šta? Upsi! Nešto. Ja ću izaći odatle. Ja! Ja skupila! To sam ja. Ja nisam. Evo da ti je zbog. Ajoj! Hvala pokupit neki. Ja ću kupit ovo. Ja ću kupit ovo. Opet imam 4 golde. Mi ćemo opet onda praviti nešto. Hajmo kuću. Ne, znam što ćemo praviti. Šta? Hajmo puno stavljati od tih kocke. Kocke. Ne, moraš stavljati dotle ja stavljam. Ne, prvo ja stavljam. Ok, sad i ti stavljaj tako ovdje. Ajmo tu. Šta si to radila? Ajmo te stran. Ajmo. Udaj tu ste. Ne, ovdje. Ovdje sad. Čekaj. Aj, nemamo toga više. Nemam. Ej. Ej. Hoću i ja stavljat. Mala. A ti znaš koliko su ti godine? Znam, ali neću reći, ahaha. Ja znam. Ja vam. Te reći. Ne. Ja ne bih. Ha? Hoću ti reći o. U slova. U, u. Us. Nula. Ja. Nula, jesi ti nula godina? Ne, ti jesi nula godina. Ti. Ti, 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 nikad, ti. Da sam nas. I ti da sam. Ej. Pazi. Ja sam ti. Ja ću ti stigni to to. Nič. Ali ja tu nemam. A ja ovo moram sad skidati. Ej, ej, hoću i ja stavljati. Ja stignim. Ej, oj.
Ok, ja ću nešto drugo robiti. Ne znam što je ovo bilo. Ej! Moram to opet skidati. Ok, Vanja, da ti pravi dalje? Ja. A dok ja kažem dosta, onda ćeš prestati. A ja ću praviti nešto drugo. Ok, ja ću praviti za tobu tako gore. A šta radiš? Šta? Šta je tu? Pa tu je zid. Ok, dosta. I ti sad pravi zid. Nemam ja ti bijeli. Ne vas. To će biti... Znaš? Znate šta će tu biti? Ja ne znam. Šta će biti? Kuća. Aha. Ovdje će biti vrata. Ti će staviti isto vratu. Gdje je sad vrata? Ali hoćeš tu malo te skloniti? Ti malo. Ja ću stavljati vrat. Aj. Danja, ne. Danja ima tri vrat. Što tri? Ko ima tri vrat? Danja, deo skida. Danja, deo skida. Gde taj vrat skida? A ti pravi zida, ja ću praviti vrat. Dobar. Hihi, ja sam nepametna. Evo. Ne. Ja mi nisam pričao sa vam. Aha, ništa, ništa. Da tu sam zaboravim. A vi, jel znate koliko je danas, koliko dana ima Baja? Šuti. Hajde da... Zaboravite što je Danja rekla. Ne. De? Mihano zaboravite. Što? Nisam tebi rekla da oni s tebi zaboraviju. Moraju ti se zaboraviti. Ne, oni ne smiju meni zaboraviti. Ja ću onda plakati. Hajde opet. Puno. Hajde opet. Gugu. Hajde opet. Jeste i brata sladka. Mogu to ući. Jel'te? Evo. Ne mogu, ja ne mogu spidat. Šta ima veze? He? Šta bi? Ja ne mogu spraviti. Ja ne mogu spraviti. Što? Veze. Da te skidaj. Ne, nemam više. Da ne da skidaj tu. Hmm.
mi pełno na sadku. Hej. Kauč pravit. Hra nie. Uvde tako. No je to. Zajdi. No je to. A sam ako izlaziš iz igrici. Ja ću te prebit. Ne, nećeš. Hoću. Nećeš. Hoću. Как ты могу знать? Окей, чекайте, мы чем ради паузу. А мы с мусату рады лезить. I sad trebamo dalje raditi. Hajde, ja ću sad stavljati ranje nešto drugo. Što dobro? Što ću staviti? Ja ću ti stavljati stolicu pa da sjedniš. Evo ti. Nemoj. Što? Što da? Sklon taj stolicu. Što? Nemoj. Pa što ću stavljati nešto drugo? Pa što ti voziš? Ne. Pa onda hajde sjedi na toj stolici. No, već nazvamo. Beš ružno. Pa nemam neki drugi stolic za nje. Nemam neki drugi. Ej, gdje mi tu? Kako ću radit rupu? Ranja, hoće se ovo molim te skidat malo pa da mogu gledat ovo. Ranja? Pa dobro. Ovaj kocku skidat ovdje. Jo. Hvala. Čekaj, gdje mi je to? Aha, evo. Ovo će imati isto. Ovdje će imati nešto. Pa da mogu ovo otvorati. Ja mi malo sklonite stolc. Što? Ja ću ti stavljati nešto. Vidiš šta? Tu. Aqui. Da ti budeš gledati. Evo. Evo. Hvala. Evo psi. Tole je. A te hajde ranja. Hvala. Mi ćemo vrati sa pauzu. Mi smo sad stavljali stvari. I, uj, što je ovo? Aha.
Ok. I sad ćemo ono počet pa da vozimo. Danja, sjedi hrnut. Čekaj, neću na to. Danja, ne im vozi, ne trebaš ti vozit. Je spremna? Nisam. Jesi. 3, 2, 1, sad. Zato ne budi jelte. Evo ovdje svašta ovdje. O ne, ja ovdje ne volim ići. Što? Ja hoću da ovo bude sve dobro. Ja ću ovo otvorat sad. I balon izvadit. I sad ovo mora biti ovdje. Sad moramo pucat. Šta radiš to? A šta se radi sa taj jaje? Koji? Ovo je ovdje gore jaj. Šta se radi sad? Ne znam. Sada sam pitanjiva kada je kada je zvrat. Ja ću ovo sad otvorat. Ne možem sam. Ja sam to otvorala. Kaj je? Pa ovo čud. A ne, razbije se. Ranije da sjedi negdje drugo. I onda radi nešto brzo. Ne mogu. Stani, Ranije moš ustat. I onda radi nešto. Oj, ti si malo umrela, jel te? Mm-hmm. Ona nisi umrela, nego si se udarala. Mm-hmm. Ja mislim da ćemo dobiti baš puno para. Mm-hmm. Koliko ti imaš? 4. Ja 3. 4, 3, 2, 1, 0. Ne, vidi, 3, 4, 5. 60, 8, 90. Mm-hmm. 11? Ne. 12, 13. I to sta. 14, 15, 16. To. 17, 18, 19. Uj. Ljudi ima neka naš... TikTok. TikTok, tiki-toki, tik. Ja. Aj. Tako ja ću hodat. Ja ću skakat. A ne. Pazi. Dobro da smo upravili ovaj kuć. Ja ću ovo pucat. Ja ću pucat. Što nam je otišlo? No ne. Što nam je otišlo? Ono što se ja stavljala. Balon? Ono, znaš, a ti? Aha, znam. Znak. Ja sad stanim. I hodam gdje ja hoću. Danja, uđe sam. Danja! Ja? Daj ti izađi. Uda, ovo baš puno para. Ja ću da biti još više od tebe. Ne ćeš. Uzeti se dobro. A smo mi sami, jel? Da, a sam je kraljica. Vidiš ovo ovdje. Ja imam... Ok, sad ćemo praviti. Danja, šta ćemo praviti sad? Nalazimo baš puno čest. Ja dobila jedan stolicu. A ja stula. To je baš dobro. Ali ja imam baš puno stvari. Što će mi to trebati? Zašto će mi to
strzelać. A ja i mama wyjęli pistolicu, jadę możemy jeść. Kaj solc? Tania, ty też sadwost. Ok, chajmy sobie doprawić już jeden kucz. A widzi. Miećmy oprawić pod owakaw. Widzi, że owakaw poćmy urad. Ja nie owa pod. Nie owa pod. Ne, ovo ćemo zazit. Kaj pod? Čekaj, uradit ćemo pod, sad ćemo uraditi pauzu. A mi smo sad uradili pod i sad ćemo zit. A Danja, što sad stavljaš stolice? Ne znam. Ok, ja ću. Što tu ima veze? Evo. Danja neće se ugast. Hoće. Neće se. Ali će puni, ako se puni onda. Ako se puni igra se, onda se neće ugast. Znam. Ne. Ne, Hana, sklonit od tih. Neće stavljati stul. Čekaj, ja ću uđe stavljati ovako. Ja ću stavljati tu. A uđu isto uđe tam. Hvala da to stavljaš. Ali. Ovdje ću isto. Kak će ustavljat? Evo. Radno kuć. Gdje ćemo vrat ustavljat? Ne znam. Gdje ja ću? Čekaj, ne! Ja ću stavljat vrat, Ranja. Gdje? Ja ću. Gdje ja ću? Ne, nećeš ti. Šta ću ja? Ovdje sam stavljala i sad ću ovo stavljat. Ranja, hoćeš ovo malo te uđet? Ranja, ovo nam ne treba, jer ovo treba da stavljajte. Čekaj, ovo ću stavljati ovdje. I ovdje ću, ne, ovo ću stavljat. Gdje mi je stolica? Ne. Gdje mi je, evo, tu isto. Ok, šta imam vezi, ovdje ću stavljat. Treba nam zid. Jurić tak stavljati. Danja, neće niko dvost. Neće niko dvost. Što? Ako hoći dvost, onda. Baš. Ne, neće nikad. Što? Ali Danja, nis morala ti stavljati stolice.
aș tai mă vezi pe tu să migră. Будет ставит и будет ставит сто. Hala kobol. Tu baš lijepo. Hana. Ja? Nešto. Sať mu vlast. Niečo. A što s mami sami? Neznám. Tam máš mu pravý vidieť. Kde? Ok. Hajmo sad počet, jel ne? Moram stavljati još neke stvari. Izvinite. I ovdje ću isto stavljati. I ovdje. I ovdje se možemo popiti ako hoćemo. Ranije da stavljaju pa da se možemo popiti. Ja. Sam tako stane baloni. Koji baloni? Ti. Vidiš. Vidiš, ovdje je balon. Ranje, što se sad otvorila balon? Ne znam. Šta ima vezi, ja ću. Zatrebamo još. Stavio se balon. Ovo se sad otvori. Ranja, ti ćeš vlast. Neće mi se početi. Moram prvo stavljati lijepi stvari. Hajde. Evo. I ovdje. I ovdje. Gdje ćemo još? Ja ću ovdje. Čekaj, gdje je moj bal? Izvin, nemoj ništa dirat sad. Ok, hajmo sad počet. 3, 2, 1, sad. Sjeti. To sad baš bolje. Hola. Ja ću ovo otvoriti. Ne! Evo, pih. To zadbolji.
Я чуть более баллончик. Елочку. Чекай, я что-то их пуцет. Просто сыпала меня в клею. Hola. Mi nećemo umrijet. Ja volim taj igru najviše na svijetu i ne volim umrijet. I hoću da dobijem puno para pa da danim lajke. Fiu, nisam umrijela. Ne mora mi njom uhvatit. To da bude i ja. To je blud. Ne. Ja sam ovo otvorila možda. Ja ću ovo sad otvoriti. Ja se otvorila. Evo, otvorila se. Ne, hit. Ja sam ovo umjela. Ja sam umjela. Ja nisam još. Odakle su ti hubence ili tako nešto? Znači, probiti sad. Gdje će biti? Ne znam kako će biti sad. I sad ću probiti. Ja ne vidim. Tak ja ci zaczę tak. Ok. Sad. Dania. Ja. To wazowa. Stąd. Ale nie strzec. Zaczyni i ma. Hej, dizaj. Ako volite taj video, danite like i subscribe. I ako hoćete gledati drugi video, onda morate uvijek gledati naše video. I sad ćemo vas vidjeti opet.